način i pokušava da se iskazi. Živi u pogrešnom telu i treba mu neko da ga prihvati. I ja mislim da će onda dobije mnogo samopouzdanja posle ovog realitija. I dobro je što su ga na početku napušivali, ostaće on. Ne, vidjeti, kažem, ako nastavi s ovim njegovim karakterom, jer on je osoba koja upravo, sada mu se ti kažeš, ponovo je skočio, će ponovo da skočio. Brate, danas je dva puta ušao u govornik. I onda će opet, 100 puta će da uradi isto i 100 puta će da se izbiti, razumeš? Znaš, ja se samo plašim da ne dođe u situaciju da bude, kapiraš? Vidim, sigurno kažnjen za ono sa Janjušem. Kažu da ide i tromesečni honorar. Znači, oni ga danas drkaju, šalju ga, oni su ga gasirali za bazen. Nije uopšte u redu, jer te nije najbolje i potpuno je suludo. Roditelji ga izbacili s kuće, žive kod drugarica danima. Došao je ovde da zaradi pare koliko god i sad ga gasirate ko konja da izađe bez dinara. I danas je Omar, ja kažem, da pičkam u mater, imaš troje dece, jebote, nemoj to da radite, jebote. Pa ova devojka kaže, ona Bojana, pa nisam znala se kažnja. Sa šminkom sad. Jesi se da šminkom? Nisam da šminkom. Ajde, sad ću šminkom. Pritom on malo samo da se normalizuje. Nije, on da te loš. Znaš kako ja pričam s njim, nije loš. Ne, ne, kažem ti malo da se normalizuje. Njega bi narod volao. Znaš, on ima tu neku karizmu. Da, ima to. Vole ljudi, bre. Jel se sećaš Likane? Ne. Vjerana? Ne znam ti ja te.